On je rođen na rođendan svoje majke, 1. aprila 1977. godine u Sremskoj Mitrovici. Odrastao je sa majkom, bratom Zoranom koji ima cerebralnu paralizu i ocem koji je bio nasilnik. Radio je kao konobar, kao menadžer turizma, novinar, pa postao ozbiljno televizijsko lice. Želja da upiše fakultet dramskih umetnosti mu je bila uskraćena i po naređenju oca upisan je u školu za metalostrugara. Na njegovu sreću brzo ispisan i premešten u drugu školu. On je novinar koji žali što nije pisao o svima sve šta zna. Oštar jezik, prodornost, elokventnost i snalažljivost su njegove vrline. Čovek koji nije imao detinjstvo, već tugu i bol. Danas srećan čovek. Gost je Milan Milošević, a domaćin Stefan Usiljanin. Dobroveče, počeo je pretres. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje te našao. Ušljanine. Da, čuo sam kod kolega, kažu, pominjao te Milan Milošević. Ja kažem, šta je pominjao, šta je pričao? Kažu, pa znate Ušljanina, jel znate Ušljanina? A ja uopšte ne znam ko je to. A nekako Usiljanin mi je kao usiljeno nešto. Ovako, aha. Da. Šalim se, evo, došao sam kod tebe u emisiju napokon. Milane, 2 godine te jurim, 2 godine te čekam, da. 2 godine se dopisujemo. Ja, zvučiš kao vi što me moji. I ništa, evo ti si bar uspeo. Šalim se, pa evo me, od kako sam otišao sa televizije Pink, nisam se nigde ni pojavljivao, pa rekao, hajde da ispoštujem kolege malo i u kući i da dođem eto kod tebe prvi put na televiziju Hype i kod tebe prvi put u emisiju. Veliko ti hvala, znam da si se povukao iz medija, ne gostuješ nigde, ne daješ intervjue, tako da veliko ti hvala na ukazanom poverenju i hvala ti što si prvi put baš kod mene u emisiji i na našoj televiziji. Pa dobro, ti znaš da ćeš ti da platiš za to, pa tako da Dači, to smo se već dogovorili. Nemoj toliko da se zahvališ. Da. Šalim se, nisam još nigde gostovao, mada sada ću da ispoštujem kolege koji su 3 meseca čekali, nisu se naljutili, jer sam po odlasku sa televizije putovao dosta i sebi se posvetio i mislim da je sad možda moment pred neki veliki comeback da se pojavljam u ovako lepim emisijama kao što je tvoja između ostalo. Hvala ti. Mediji o tebi pišu, slikaju te, traže te, love te, paparaco fotografije, sve ono što ti objaviš, sve to što ti napišeš. Ti nekako, Milane, samo baciš žar i crvić na svom Instagram profilu i ti napraviš haos i pometnju na javnoj sceni. Da, odgovana pita. Ne sam dobro rekao. Odlično. Šalim se, nije pa to je tako kada si u žiži u interesovanje javnosti. Kada si jedan od najpopularnijih voditelja, slobodno kažeš. Pa dobro, ja jesam to bio i pre nego što sam dao otkaz. Jesi. Ja, međutim, verovatno je narod toliko šokirao taj moj odlazak iz Zadruge da ne mogu da se, niti sam ja prvi voditelj, niti TV lice koje je menjalo kuću, napustilo, nikad se o tome nije to toliko pisalo. Evo, 3 meseca. Pritom, sva 3 meseca ja i dalje imamo lebane na Instagramu, na društvenim mrežama, na ulici. Vrati se, Milane. Pa ja ne znam, očigledno oni mene doživljavaju kao da sam ja Zadruga, kao da ja nisam novinar koji je postojao pre Zadruge i šta da radim? Da. Ne ljutim se, ne žalim se, tako je kako je. Da. Dok ne počnem nešto novo, neka bude Milan Zadruga. Dobro. Milane, konačno, eto kažem, dočekao si da dođeš kod mene, ja večeras stvarno neću da imam milosti i ja ću večeras zaista da te pitam sve ono što zanima javnost, konkretno negde i mene. To što te ja privatno volim, to nema veze sa ovim. Naravno. Jel to okej? Okay? Naravno, pitaš šta god želiš, nema loših pitanja. I glupih, samo odgovori. Hoće večeras biti iskrenih odgovora? Hoću, potrudit ću se da budem iskren, a ukoliko ne želim da odgovorim, neću te odgovoriti na pitanje, to je moje pravo. Jasno. Pisao sam malo pre ugovor. Jasno, možemo da krenemo? Može, izvoli. Eto, poštovani gledalci, počinje dugo očekivani pretres sa gospodinom Milanom Miloševićem. Milane, rođen si na rođen od svoje majke. Da, znači, samo ona je starija. Jeste, ona, stvarno. Da, da. Da. Termin je bio 15. maja da se ti rodiš. Da. Jel' tako? Da, otprilike. Otprilike. Tad nije bilo baš precizno. Da, ali eto, oko 15. maja, da. A ti rođen 1. aprila. Jeste, moja majka je radila na mešalici taj dan, pošto se kuća gradila i otac je bio nemilosrdan i sam je govorio malter, sa krova malter. I samo u jednom trenutku je osetila mučninu i da je nije dobro i da će krenuti porođaj.
i pozvala komšiju i odvezla se u bolnicu, u Sremsku Mitrovicu i porodila se. Da, ali ona je htjela tebe i da pobaci. Za svoj rođendan. Jel' tako? Pa da. Ona je htjela to, pa je komšinica Mileva. Jeste, pokojna, umrla je skoro, da, Bog da. Dušu prosti. Ona je rekla, nemoj, ovo dete će šta? Ovo dete će ti doneti sreću. I tako je bilo. Tako bilo, rodila me na svoj rođendan i mislim da sam ja njoj jedina i najsvetlija tačka u životu i drago mi zbog toga. Samo mi je žao sada kada sam nekako napravio svoj život da bude ugodan. Nikakvom luksuzu ne pričam, niti dobro. Bilo čemu. Ugodan za živjeti, da imam sve, da ne razmišljam o nekim stvarima o kojima sam tako razmišljao ceo život i ona može da uživa pored mene. Ona sad to ne može jer bolest je sprečila i to mi je jedino žao. I ne mogu, svaki dan se budim i ležem sa tim. Kako sad ona ne uživa u tome, kako sad kad može ide kod frizera svaki dan, može da radi šta god hoće, ja sve njoj mogu da priuštim. Ona ne može, ona je nepokretna, leži u teškoj depresiji. Jednostavno, stiglo je sve što je preživela za ovih, da kažem slobodno, 78 godina. Mm-hmm. Kako se zove majka? Rajka. Rajka. Eto, veliki pozdrav za gospođu Rajku, eto i želimo od srca da koliko toliko bude sve kako treba i da može ja se nadam. Da stane na svoje noge, da funkcioniše kako treba. Tvoja majka je pobacila više puta. Pa to sam, jesam pričao, nije ona pobacila, to su bile s namerom. Abortusi. Da, abortusi. Jer svaki put kada je otac bio u alkoholisanom stanju, ona je ostala trudna, mislim. Nisu umeli da, ni da se paze ništa. I a nakon rođenja mog brata, 72. godine, moj brat je rođen sa cerebralnom paralizom, doktori su rekli da ne treba da rađa više decu jer neće biti u redu. Mislim, eto, nisam ni ja u redu, ali najbolje. Ali eto, vidiš, ta komšinica je rekla, mislim, mama da nije htjela ne bi rodila mene, nego komšinica je samo tu pogurala priču. Mm-hmm. Ona je krenula kod nje da pozajmi novac, jer mama je to radila sa krišom da tata ne zna. On niti je znao da je ona trudna, niti je znao da je ona očistila, ništa. To su bili takvi brakovi, takvi odnosi. Mislim, bolje ti ne pričam. Da, to su... Uglavnom, rodio sam se, nisam ja baš bio svestan kada sam bio mali da je moje djetinjstvo srećno, nesrećno. Mi je tu bilo sasvim normalno, sve šta imam, imam, šta nemam, nemam. Ja sam se radovao onoj bananici čokoladnoj kad mi mama ujutru kupi. Kako te objasnim? Živeo normalno. E, kasnije sam ja shvatao kada sam odrastao, kada sam odlazio kod svojih drugara iz škole, da kod mene ništa baš nije normalno, niti svakodnevno. Mm-hmm. A reci mi, jel danas se setiš nekih lijepih trenutaka iz svog djetinjstva? Kako da ne, setim se, jesu retki, ali setim se najviše tih jednogodišnjih praznika sa komšijama, setim se druženja sa drugaricama iz naselja, s drugarima, zimi. Najviše se sećam leda, imali smo kanal ispred kuće i on zaledi i onda smo tu igrali hokej. Aha. I pogodi ko je prvi uvijek upada u led. Pa ti vrlo. Pa ja kroz led, da naravno. I uvijek povredi mi nogu i u bolnicu, svašta nešto. Baksus. A je bilo, znači, više je bilo verovatno tih ružnih trenutaka u životu? Odnosi i trenuci u porodici su 90% za mene u ružnom sećanju što se tiče detinjstva. A što se tiče prijatelja, drugara iz kraja i druženja, proslava, izlazaka, početaka, kad sam počinio da izlazim u domu omladine, kako je to tada bilo, to su mi sve lepa sećanja. Uh-huh. I rado se sećam. Uh-huh. I družim se ja sa svim tim ljudima i dan danas. I dan danas. Da. Pa jedini su mi se oni setili, ti moji prijatelji, kada sam bio u Zadru za 10 mjeseci, da mi pošalju poklone i iako sam ovdje poznavao i Kurtu i Murtu. Kad kažeš i Kurtu i Murtu, da. Jesi više poznavao Kurtu ili Murtu? I jedan i drugi. I Kurtu i Murtu, jer posao koji sam se ja bavio, prvo prvenstveno ugostiteljski, ja sam radio kao konobar na mjestima gdje je bilo mnogo posla, a to sam tražio isključivo jer se tu mnogo zarađuje. Volao sam lokale gdje dolaze kriminalci, kurve, tako ljudi koji imaju, koji su potrošači. Koji troše u kafanama. Ja sam radio na takvim mjestima da bi imao što veći bakšiš i tu sam ja naučio da podjednako treba da budeš dobar i sa onim koji je najniži u društvu, najniži stalež, a i sa onim koji je najviši, tako da sam umeo da komuniciram i sa popom i sa lopom, tako da A reci mi, kad kažeš da si radio u lokalima gdje dolaze kriminalci i kurve, da li su tada dolazili neki koji su danas to?
Da li se sećaš? Pa, ne. Ne? Ne. Čim se razmišljaš, slagao manje si više ljudi iz kriminalnog milija bilo i sada su tu. Dobro. Oni jesu i poznajemo i dalje i ovaj... Ali ovo drugo manje ne, ne. Jer ja sam ovaj... to su dobi već bile matore kurve. Mhm. Znaš, kad je to bilo... Ja sam 2012. posljednji put radio kao konopar. Tad si dobio nadimak zvezda? Ne, ja sam nadimak zvezda dobio kada sam zakasnio na casting na televiziji Jesenjin. Aha. Otišao sam sutradan. Sutradan, dobro. Znaš što znaš? Kako ne? I otišao sam sutradan i još sam ja video, čujem kako je bila gužva na Spensu, stepenište puno bilo ljudi, čekaj. Ja sutradan upadam, rekao, ja sam za casting. Kaže, dečko, juče bio. I neka žena na koviri za ćoška i kaže, a ko si ti, rekao, Milan? Dođi vam. I ja jedini prođem. Eto. I dobijem posao, međutim, nije to bilo para. I eto, kad sam se vratio, pričao sam kolegama, jer ja sam tad radio već kao konobar. To bi trebao da bude sporedni posao. Ova, ili da kasnije preuzme primat u mom životu, međutim, nije se dalo tad. Treba mi novac za egzistenciju, za majku, a nema, na televiziji nije bilo para. I ovaj, i onda smo je prozvali Zvezda. I tako ti ostade Zvezda? Da, da. Da li je, koliko je istina da si imao trojku dok si radio kao konobar? Mislim trojku, neću sad te pričam, možda sam je imao i trojku i četvorku. Ali ova, iz čega? Iz fizičkog? Molim? Iz fizičkog? Fiskultura, ha? Da. Ne, znam šta si to pročitao i šta sam ja izjavio, verovatno, mislim, kod Šarana. Ja sam rekao da, kada sam radio na Santoriniju kao konobar, dobro, ja sam radio u tom jednom lokalu gdje su dolazili svi svjetski jet seteri. Tu sam služio sve živo, od Angelina Jolie. Dolazila mi je Lady Gaga sa njenim tadašnjim verenikom, koji liči mnogo na tebe. Stvarno? Da, visoki, nosi šešire i mantile dugačke, mislim. Onako je frik. Eto, i ja frik. Dolazilo mi je dosta ovaj poznatih ličnosti i tu sam ja, dolazili su između ostalog i ljudi iz jet seta, ne moraju da budu samo oni koji se sponiraju, imao sam te bogate neke arhitekte koji su gradili mostove u Parizu. I tu sam upoznao jednu brazilsku manekenku i njenog dečka s kojim je ona raskinula. Dobro. Pre dolaska na Santorini. Dobro. Da, 6-7 meseci pre toga. I on je poznatki arhitekta, milioner neki. I mladi su. I oni su došli da pokušaju da obnove tu svoju ljubav i zajmili su tu preskupu vilu. Vedema se zvala vila. U selu u kom sam ja i radio i živeo, Megalohori. Dobro. Selo sa 9 crkava. I ovo, ali ja sam tamo bio najpoznatiji u tom selu. Jel? Da, od kuće do kuće sam išao. Šalim se. Nije ovo. Svi su me znali, zvali su me Milan Kuklos. Znaš što znači Kuklos? Ne. Lepotan. Lepotan? A, da. I danas te tako zovu? Danas ne moram zovu Vide. Ja dođem sam. Dobro. Šalim se, nije. I oni su me tako zavoleli, kako se jedu odmah 100 evra. Oho. Ona za večeru, pa kasnije i bakšiš. Aha. I ovaj, i onda su me zvali jednu noć kad su malo više dohvatili se par flaši, par flaša vina su popili. Dobro. I da ja dođem kod njih na bazen. Aha. Kasnije da kao nastavimo, imaju oni svega kao belo, oni misle ja to uzimam. Znaš, sami samo mi to fali, da ne znam da saberem pazar. Ovaj, i odem ja. Šta ću, rekao, aj baš kad vuče čoveka, ko majmu što kaže Lepa Lukić. I ovaj, i odem i oni su se kupali, tu su bile čaše šampanjca, onako, znaš. Sve vidim, luks. Razuzdan, ali nisam teo da uđem u vodu. Nisi, da. Rekao, ako uđem u vodu... Šta? Voda u tri Bolje, rekao, da ne ulazim. Majka mi je bila u glavi. Čuvaj se, sine. Da te neko ne zajebe. I šta je zanimljivo? Ja, Bože. Oni su posle dva dana otputovali, dobro, i došli su, pozdravili se sa mnom, ono, aha, sve šuške, onako. I ovaj, i posle su mi dodali na Facebooku, ona me našla ta... Pa nastavili da pišu? Da. Ali normalno, kako si, Milanče. Aha, da. Aha, dobro, dobro. Ima zanimljivosti, ja... Znam, verujem. A slušaj, si imao neka te četvorke, grupnjaki, nisam, tako to? Nisam, ne, stvarno ne. Ja stvarno, ja sam jako loš
u sinhronizaciji. Stvarno? Da, i tu ti je potrebna i organizacija sve. I sinhronizacija da poznaješ te ljude. Koga ja sad znam? Znam sad, ja poznajem ove ljude ovdje, kako ja sad da mi idemo? Ne, nikad nisam o tome razmišljao. Ne privlači me to. Jedan na jedan, pa šta ti Bog da? Da, najbolje. Bolje promeniti nego dovlačiti tu gužu praviti. Dobro, radio si kao novinar, pisao si tekstove, jedne prilike si izjavio, jedne prilike si izjavio da ti je žao što nisi pisao sve ono što znaš o svima. E, nisam rekao da mi je žao, meni nije žao ni dan danas, nego da više je onoga šta nisam napisao nego ono što sam napisao. Dobro. Znači, mnogo više nisam pisao nego što jesam. Iako su prepune novine bile mojih tekstova. Od korice do korica. Sećam se. Mila Milošić, ja sam sve bio. Sećam se. Ili Mila Milošić ili MM. Tako je, da. Da. I ovaj... Koga si povredio u tekstovima? Da znaš. Ne mogu sad to da kažem. Zašto? Pa, mnogi su se osjetili u tom trenutku povređeni, istina. Ali svesno da si znao da će povrediti? No, ba to me nije zanimalo. Znaš kako, niti sam ja bio fan tih ljudi, niti sam ja došao kao novinar da budem fan, ne znam, tih pevača. Oni su za mene bili uvek ljudi najnormalniji koji rade svoj posao, samo što su u žiži javnosti, njihov život je na tacni. Samim tim, vi ste to dozvolili, vi ste tražili kao ja sada. Pišite, radite što hoćete. Što radite to? Je li tako? Mi se bavimo vama. Jesam učinio mnogo da ne pišem neke stvari koje sam znao da im život upropasti. Neke ljude si spasao? Pa jesam i mogu ti reći da evo koliko godina već ima kako pa možda 8-9 godina kako su neke te jake priče koje sam ja zaustavio i nisam pisao. I dan danas su mi ti ljudi zahvalni. Oni su sad na estradi veliki ljudi. I ko su ti ljudi? No, jao, to sad me pitaš, pa zamisli ja sad kao, e pa to ti je Pera Žika Mića, ne. Ne, ne bi to nikad rekao. Dobro. Jesu ti nudili novac za tekstove? Jesu, kako ne. To se zvalo PR. Dobro. Međutim, ja nikad, ja sam radio PR nekoliko njih, ali sam brzo odustajao. Kome si radio PR? Pa sad mogu da kažem, a neke neću da. Teodori Džehverović sam radio dugo, Vuku Mobu. Radio sam još nekima, neću sad da ih imenujem, jer to više bilo tajno, jer u tim trenucima nisi mogao da radiš baš i da se baviš PR-om, a da radiš u kompaniji. Pa se to više onako drugarski završavalo. Ali ja sam odustao brzo od PR-a jer posao PR-a, kad ja tebi radim PR, ti zahtevaš da samo pišem kako si ti napunio ovu salu, ovu kafanu, ovaj klub, kako je tvoja ljubav predivna cveta, a vi sa vama poklaste, nije ti došlo 5 ljudi na nastup, lupamo, sad pričam, sve je totalno drugačije. E pa ne može, mora da se napravi neka sredina zlatna, da bude i... I tamo i tamo. Tako je, svega da bude i slatko i gorko. Narod ne voli da čita lepe stvari, isključivo. Pa više dosadi, mislim. Sve cveta jeste, sve cveta, moj divni muž, pa ja ga vidio sinoć, kreše u kolima, malte ne, dok sam izlazio kao novinar, sam svaku noć zujao. Ali sutra ti vidiš tu pevačicu, jao, moj muž, jao, koji tvoj muž, nesrećo. Razumeš, ali eto, tako, to su te stvari. A jesi uzimao pare, u stvari, da ne objaviš to što znaš? I, pa... Jes, nisam uzimao, imao sam ponudu. Imao si ponudu, ali nisi uzimao? Ne, nisam uzimao, ne. Nisam i ponosim sa tim. Jasno. A danas, jel te vređuju tekstovi o tebi danas? Pa ne znam, pored onoga šta meni pišu ti neki hejteri za tastaturom, eto već 6 godina, što mi prete, će mi ubiti majko, da će ubiti mene, da ne znam šta, da će me nabiti na kolac, da će me silovati, mislim, to je najblaže. Da ne znam šta. Pored toga, šta kolege pišu i na koji način prezentuju to šta se ja, kako se ja predstavljam u javnosti, šta se meni dešava u mom životu, to je smešno. Ja sam baš zahvalan kolegama. Uviđavni su prema meni i mislim da sam ja i nekako svojim odnosom prema njima zaslužio. Tako, ali sad da pravim neke velike skandale, pa šta da radim, ne bi se ljutio. Jasno. Malo me nekad naslov žacne, ali jednostavno onda ja setim da sam ja isti taj naslov pisao pre samo par godina
I isto su tako mene zvali, pa što ovaj naslov? I onda ja nisam nikad pozvao u životu, se žalim nešto, ne daj Bože. Jasno. Neka evo, pišu, šta? Evo sad dok pričamo, ja, meni je u glavi kako si ti upisao za metalostrugara. Meni stvarno to... Me to ne pite. Ja došao oni u vunenim čarapama. Jer to su ljudi strikno kojima roditelji, očevi imaju strugove u dvorištu, verovatno, sa sela okolo Mitrovice. Mene je tata upisao tu i rekao, ti ideš kod strica u Nemačku, on će te zaposliti na strugu, imat ćeš platu super, ne znam koliko maraka. Da. Ja kažem, tata, ali ja idem na recitatorske sekcije, ja glumac, ja vodim u školi, vodio radio stanicu, idem na takmičenja, kako ne vidiš da sam ja drugačiji? Ne, ne, i upišem. On me upisao. I ja nisam mogu da se pomirim. Znaš kad su me nastavnici gledali ovako? Ja jedini imao parfem. Ne mogu ti objasniti, drugačiji sam bio. I ovaj, i ja se sam prebacio. Ja kažem, mami, sad ćemo eti, rekao da napravimo majski prevrat. Samo što je bio septembarski. Septembarski. I 15. septembra se prebaci u drugu školu. Jedinu u tom trenutku u kojem je moglo da bude, u kojoj je bilo mesta. I koja je to škola? Hemijski tehničar. Tu sam se prebacio, ali iskreno ću biti, ma najbolja drugarica je tu išla i ona mi je rekla da kod njih ima mesta. Ja sam više i zbog nje, ali eto i bilo je tu mesta da konkurišem i ubacam je naknadno i tu sam krenuo sa njom. Ma tebi je bilo svejedno, ti kao da si znao već ispred sebe šta ćeš ti da budeš i ko ćeš ti da budeš. Da. Da apsolutno si mogao da završiš i da upišeš i trgovinu, ti znaš. Pa ja mislim da ovaj posao niti ima veze sa ne znam kojom školom niti sa bilo čim. Ili si rođen za to ili nisi, ili te ljudi vole ili te ne vole. Da. Ili imaš to nešto ili nemaš, nema tu priče. Jasne. Jednom kada staneš ispred kamera, narod te ili prihvati ili ne. Prihvati ne znači voli. Znači, ljudi ne mogu da, ljudi ostaju, držiš im pažnju. Ne mora da znači da te vole. Pola te voli, pola te ne voli, uvijek je pola u životu. Tako da, ja sam odmah znao, još prvi put kad sam otišao na taj jesenji, na taj casting, da sam, jednostavno toliko ljudi, bilo 100 od njih, za jedno radno mesto. Da, da, jasno. I oni mene prime, pa odmah mi je bilo jasno. Jasno. I snimao sam ja taj Puls grada. To je kao City što je bio Boškov. Ono, 9 puta dnevno ko Kasandra se emituješ i dešavanje iz grada. Pozemnivo sam garderobu, lepio dole patike pa vraćao sponsorima. A pominješ ih tako u emisiji. Da, da, da. To je tako bilo. Da, da, da. O sad, znaš, kada bi te pomenuo da mi ne daš pare. Dobro. Milane, detinjstvo ti je obeležilo nasilje, agresija, strah, paljenje, krv i lomljava. I tako sve u krug, iznova i iznova. Jes. Onda, tvoj polubrat Nenad se ubio 99. godine, brat po majici. Jes. Jel' tako? Da, on je odrastao, ja sam se rodio, on je bio tu, njega je majka moja dovela u brak sa mojim ocem. On imao 6 godina i on je odrastao s mojim ocem i majkom. Naravno, uz mog oca i... On je 99. izvršio samoubistvo i ostavio je poruku i on se ubio. Kakvu poruku? Pa da ne može da podnese tu nepravdu. On je bio u zatvoru, on se u zatvoru ubio. Nisam to ni pričao. On je osuđen za nešto što nije uradio. A šta je to? Oko oružja neka preprodaje. I međutim, on jeste učestvovao u tome. Ali ti ljudi koji su bili sa njim u tom trenutku, koji su većim delom bili prodavci, to učestvovali u tom delu, su imali novca i pobegli su. Moja mama nije mogla da plati advokata bratu i on se sam branio na sudu. I to je trajalo 2-3 godine, on bio u istrazi, koliko već godinu, pa osuđen, pa ponovo. I međutim, onda ga osude 13 godina zatvora. I vrlo kratko posle presude, mi smo odlazili kod njega stalno u posjet. Dobro. I jednostavno nije mogu da se nosi s tim, samo je preko noći se obesio. Izabrao je trenutak nepažnje čuvara i obesio se i mislim da je to moju majku tada i ubilo. Pošto je mnogo bila vezana za njega. Jer njegov otac je poginuo kad je on imao 4 nedelje. On ne pamti ni oca. Ni svog oca. Siroče, mislim, nije imao oca nikada. Da. Imaš i polu sestru po ocu.
Imam polusestru Miru. Mm-hmm. I... Se čuješ sa njom? Kako ne. Nakon otkaza na Pinku, prvo sam otišao kod nje u Salzburg, seo sam u auto i pravo za Salzburg, 12 sati. Milina pevao ceo put. Kod sestre sam se super proveo. Ona živi u jednom selu pored Salzburga, Halajn. Mm-hmm. Turističko mesto, mm-hmm. skijaško. Bilo mi je prelepo. Uživao sam kod nje i super sam u odnosima sa svojom sestrom i mnogo smo slični na zlo. Da, iako negde ljudi misle da si jedinstveno, ne postoji niko ko je sličan tebi. Pa sličnih ima, ali istih neće ali nikad. Ali istih nema. Da, u poslu siguran sam, bez laže, ja mnogo poštujem sve kolege, ali u poslu ne postoji niko kao ja i ja to želim svakom. Jer samo tako možeš da radiš posao onako kako treba, yes. ukoliko si jedinstven, yes. i ukoliko imaš to svoje nešto kad se pojaviš. Moraš nešto da imaš. Da, da. Moraš. Milane, kad smo već kod svega toga i kada pominješ tvoje bivše radno mesto, šta bi? Zovem da padnem. Si okej? Okay? No? Mm-hmm. Kad pominješ tvoje bivše radno mesto, publiku i narod, naciju, mnogo zanima. Da li si dobio otkaz na televiziji Pink ili si ti dao otkaz na televiziji Pink? Šta se tu desilo i zašto više nisi na televiziji i voditelj reality show programa? Pa mislim da je sad tu manje bitno i važno ko je dao otkaz, da li sam ja dao otkaz ili sam dobio otkaz. Mislim da više narod zanima zašto mene više tamo nema. Ja sam lično dao otkaz i to već svi znaju, ja sam to od prvog dana pričao. Ja sam taj koji je otišao sa televizije i zadruge svojom voljom, niti sam u bilo kom smislu oteran ili da sam bilo što osetio. Jednostavno, ja sam donio takvu odluku, stojim iza nje i svaka moja odluka u životu se pokazala kao najbolja i smatram da je to najbolja odluka koju sam doneo. Narod će uvek da bude vezan za mene što se tiče zadruge i povezivaće me, jer ja sam neko ko je od prve sezone obeležio u prvu sezonu zadruge najgledaniju. Obeležio sam sve to, kasnije kao voditelj, ostavio sam pečat i meni je drago i ja kad se osvrnem na zadrugu i na moj posao, ja imam najlepše mišljenje jer meni je to mnogo toga donelo u životu i samo je došlo do trenutka zasićenja kada mene to više to jednostavno nije ispunjavalo, niti sam imao satisfakciju da ostane. A čega si se zasitio? Tog formata baš... Pa nisam bio zadovoljan. A nisi bio zadovoljan? Ne. Nisam bio zadovoljan i to oni znaju. Ostalo sve što nikada, kako sam otišao, ni na jedno pitanje o svom poslu, poslovnim tajnama, poslovnim, bilo kakvim koracima, ja to nikad neću pričati u životu. A financije, kakve su ti bile? Je li možda problem financije? Zadovoljavajuće. Mhm. Mhm. Problem je, verovatno, u nečemu čim sam ja nezadovoljan, nakupilo se tu mnogo toga. Jednostavno, 5 godina sam radio takav posao koji, ne znam, meni su ljudi govorili, ali kako to ne, niko to ne bi mogao da radi. Međutim, ja sam jako volio taj da posao. Ja sam uživao da radim to. Kako da to bi? Ja kad uđem tamo, kad zakoračim, kad kažem dobroveče, sina, portal, taj, meni kreće noć, meni staje i curenje nosa, kašalj, temperatura koju imam, bolovi u stomaku, nema. Ja postajem Milan Milošević. I tako i dan danas. Isto kao kod nas glumaca, kad smo na sceni, ništa nas ne boli. Evo juče, na primjer, juče sam snimao nešto i u taksiju me bolela glava. Stomak, herko, opet virus, sad ovaj, otkud znaš svuda vlada. Uh-huh. Ja kako sam rekao dobar dan onom portiru, kaže, vidite da gore, sad ću da pozovem, ja već, ne znam. Ništa. Možda je to neka ta magija, ali čitao sam u jednoj knjizi da ljudi koji su na javnoj sceni i na pozorištu ili bilo gde, glumci, svi, da to jednostavno imaju u sebi urođeno. Istina. Ili ako, to ako imaš, imaš, ako nemaš. Istina, istina. Šta kad Slažim dođe se. Pred kameru, pa muca, pa ti vidiš da je operisan, da ljudi prebacuju, ne mogu da gledaju. Takvi ne mogu da ostanu pred kamerom. Spekuliše si da će se vratiti na Pink? Pišu svašta, to sam video na tim raznim grupama. Naravno da ću uvijek da pišu takve stvari jer oni to žele.
međutim, ovaj, sigurno se neću vratiti. To je sigurno. Razmišljamo o nastavku svoje karijere u pravcu u kojem ja želim da ide. Koji je to pravac? Je li to neki novi format? Želim da ja budem ja. A šta to znači? Pa, onaj Milanče duhoviti, neko ko odgovori pre nego što završiš pitanje, neko ko ima slobodu da kaže šta god želi. Jednostavno, to mogu da radim samo u svoje emisiji autorsko, ali tako. Ja razumem posao koji sam ja borio, da to nije nije bilo moguće, i ne niti ja sad kukam, ali evo sad želim nešto novo. Ja tebe vidim u nekom talk show, ja tebe pa vidim... Pa to mene zanima, najviše ja sam došao u novinarstvo i veoma brzo sam pomutio svima umu. To znaju se da svakog novinara da pitaš, urednika odnosno, poljurednika, koji je najvredniji novinar bio i najbolji, za najkraće vreme, to je Milan Milošević. Ja sam se, kada sam došao u zadrugu kao voditelj, ja mislim da posle mene mogu da rade, naravno da dobri voditelji da budu, ali ne može da budeš ono što sam ja bio, niti će ikada da bude, to znaju svi. I sve što ja radim iz srca i čega se ja dohvatim, to se i poznati. Da. To je moja prednost i mislim da takvi ljudi najviše i poštujem, koji su baš takvi kao. Jel dobijaš ponude? Kako da ne? Svarno. Dobijam, međutim, treba, kao pevača kad treba da dirne pesma, ba, mene ništa sad za to do sada ne radi. Evo, posle ove emisije kad budu čuli da je to upitaju neki talk show ili nešto, pa vidjet ćemo. Možda se desi. Vidjet ćemo, možda estrada, možda neke, nešto novo. Uglavnom, imam dosta ponuda, ali imam ja dosta i razmišljanja, ali imam još i veliku želju da još malo odmaram. Mm-hmm. Ali ovako, poznaci po oštrom jeziku i onako jasno i glasno govoriš o svemu, nemaš dlake na jeziku. Nemam, obrio sam sad. Jer jesi? Da. Dobro. Rekao bih da tvoji uslovi ni malo nisu laki da se ispune i verovatno imaš dobre jake uslove neke svoje koje ti postavljaš da bi mogao da radiš negdje. A, pa ne, pa nije to tako. Nije? Pa ne. Stvarno? Nije to sad verovatno se tako pretpostavlja. Baš skoro me zvao jedan kolega i kaže, pita za tebe, kaže, jedan isto vlasnik jedne kompanije, kao, šta misliš, kaže, da li, je li on mnogo skup? Ja idem da prosiš da se prostituišem ili da pozovi me, dogovorit ćemo se, vidjet ćemo šta, naći ćemo se. Svaki dogovor je uspešan ukoliko sedu dvoje ljudi, poslodavac i evo ja u tom slučaju, sve može da se reši. Evo, kod mene nije moglo da se reši na Pinku, ali što ne znači da će to tako ostati, rešit će se na nekom drugom mestu. Niti ja imam neke uslove, niti sam ja Opra, niti sam ne znam šta. Ja sam Milan Milošević, neko ko voli da radi, ko voli svoj posao i ja gde god dođem, to se zna da će biti rating, da ću pokidati i daću sve od sebe, ali naravno da sve ima svoju cenu. Mm-hmm, jasno. Kako gledaš sada na zadrugare? E, uopšte to ne gledam. Stvarno? Od 28.12. niti gledam to, niti je to moja sfera interesovanja. Ali nisi na Instagramu mogao... neću da lažem, na Instagramu ispratim, stalno izlaze klipovi. Te grupe koje sam ja kao voditelj pratio, dobro, silne koji se bave zadrugom, mm-hmm, pa ljudi kače, pa uđem nekad i pogledam, ja ovo, ono nešto zanimljivo. Ništa, totalno mi svejedno kao da sam gledao Opstanak. Kako komentarišeš sad Zvezdana, kako komentarišeš Anu? Ne, to me ne zanima, stvarno ne želim da komentarišem, niti me to zanima, uopšte nije moja sfera interesovanja. Mm-hmm. Jasno. U kakvi si odnosima sada sa Kijom Kockar? U odličnim odnosima. Stvarno? Da, u dobrim sam odnosima, baš sam pre neki dan pričao da jako me iznenadila, imao sam neke situacije sad u životu ja koje neću da iznosim, privatno, gde mi se ona tako našla, nisam očekivao, sam ti kažem, da će biti ona jedna od onih koja će mi se naći tu i pružiti mi tu neku podršku. A što nisi očekivao? Vi ste bili jako dobri prijatelji. Mi smo bili dobri i onda je došlo do nekog zahlađenja našeg odnosa. Nismo se viđali, nismo se čuli i kasnije smo mi, nismo se mi sad pomirili. Pre jedno 7-8 meseci mi smo počeli da komuniciramo, međutim nismo se viđali. I evo sad, sad smo ponovo, nekako smo sad i čvršći, stariji, stabilniji
i mislim da sada možemo da izgradimo jedno pravo veliko prijateljstvo. I je super lik. Da. Reci mi, Milane, ne znam više odakle još da krenem sve. Slobodno rokaj. Samo ja rokam. Imaš nepristojne ponude? Jel dobijaš to? Kako da ne? Da. Zovu, neće da plate. Je li to nepristojnost? Pa jeste. Da, evo. Koja je tvoja cena? Pa zavisi. Zavisi. Okay. Od materijala. Stvarno? Šali se me. Ali najdukovi ti, Milan. Nije, nego nepristojne ponude imam stalno. I šta je? Koje su to tvoje nepristojne? Koje su to nepristojne ponude koje ti dobiješ? Pa... Jel dobiješ fotografije? Jel dobiješ neka pitanja? To, i polnih organa muških, ženskih, svega. Čak i parova tokom seksa. Oni klipovi što nestaju, onaj poruke, kako zovu to, ne znam, na Instagramu. Dobro. To mi šalju u toku seksa, kao da ja dođem. Aha, i šta im ti kažeš? Pa šta kad vi nestao već, kako, nisam vidio dobro ko je. Rekao, kako da vam odgovorim? Šalji ponovo. Rekao, čini mi se da ste debeli. Šalim se, šalim se. Ne, ne odgovaram. Čini pošalje polni organ, ja blokiram. Blokiram? Zoomira, vidim. Caj, rekao, mami, šalji, blokiram odmah. Većinom to šalju te slike sa interneta. Dobro, ali šta ti kažu? Jel ti neko nešto ne piše? Jel te nešto pita? Da, ima. Pa ne mogu sad baš da te citiram. Što? Pa ima, ja i drugarica bih htjele da te silujemo. Onda ima da mi se nude da budu robovi moji, da ih šetam po mojoj velikoj kući, tako pišu, da. Onda, dok sam, na primjer, sedeo u zadruzi, tu bi me u tom delu, kao tu bi imali seks sa mnom. Pa sad zavisi jer muškarci, jer žene, svi se nude. Međutim, stvarno nikad nisam odgovarao na takve poruke, odmah ide blok. Rijetko kad mi je nešto bilo simpatično i zabavno da ja ostanem tu u priči, pa koga žiža, nisam ni od kamena. Aha, da. Ovo, pa i ti si od krvi mesa. Ali nemaju šlifa. Ne znaju, mama mu kaže štofa. Ne znaju da muvaju. Tako da, manje više, što se tiče društvenih mreža, nisam baš nekad ostvario neke dobre kombinacije ili možda veze nikad u životu. Slobodan sam, emotivno neispunjen što se tiče tih nekih ljubavnih odnosa, ali mi je ovako duša puna svega, imam ja koga da volim i ko mene da voli. Koliko si već dugo sam? Pa jako dugo. Jako dugo. Što se tiče veza. Da, da. Što se tiče ljubavi. Pa, mnogo godina. Mnogo godina, da. Bilo neki pokušaja, nešto, ali... Ali to teško. Pa znaš šta, meni to kroz posao, jednostavno nisam o tome ne razmišljao. Milane, je li tebe posao pojeo da nisi mogao da ostvariš neku ljubav? Pa jeste, mene je posao, kroz posao sam se i uverio, možda i sebe ubedio, možda pogrešno, da ne postoji prava ljubav za mene. Zato što sam se toliko toga nagledao, toliko srećnih parova oko sebe koji sutradan ja vidim neku drugu priču. To su sve lažni odnosi bili. Ja ne kažem da su svi odnosi takvi. Međutim, eto, onda me posao vukao. Ja sam i putovao dosta kao konobar. Radio sam i na moru najčešće po 4-5 meseci. Tamo nisam imao veze. Najbolje se zabavljam s turistima. 10 dana dođu. Ne mogu svaki 10 dana da raskidam. 7, neko 7 uplati. Pa bude i 5. Da. Družio sam se sa ljudima i imao sam ja mnogo avantura. Ali veze mi nešto nisu išle, iskreno ti kažem. Avantura, ram pam pam, i to je to. A sad nisam ni za to, i vata me i u kičmi, imam i ritmije. Nije to ko pre. Reuma? Ovi mladi nek se jebadu. Ja sam išao nekako za neku večericu. Da pojedemo vince neko, da se popije i svako svoje kući. Milane, kad se ugasi svetla, jesi usamljen? Pa ne, ja imam 5 pasa. 5 pasa? Da, svih rasa. Kako je on? Ali on je toliko dvosmislen, on je... Da, svih rasa i preslatki su. Mnogo ih volim i nekako život su mi ispunili. Svaki put kada sam se osjećao možda prazno, možda usamljeno do te mere da mi u tom trenutku u 6-7 ujutru treba neko, a koga da probudiš?
tu su moje kuce bile, uvek su za mene tu. A mislim tu. Da kad hoćeš ima koga da probudiš. Ima, naravno, uvijek imaš te službe. Jel? 9-2, 9-1, SOS. Reci mi, si perverzan? Pa ne, baš ono da se kačim na luster i to. Aha. Ne. U nekim granicama normale možda da, zavisi kako kome. Mm-hmm. Neko kuka, neko čuti. Aha, šta ti radiš? Ja svoje teram. Šta? Ja svoje teram. Pa jel kukaš ili čutiš? Pa kako kad? Kako kad? Jesi dominantan ti ili voliš da bude neko drugi dominantan? Menjaju se uloge. Priča seksa, ja volim s mojim prijateljima da pričam o seksu. Šta kažeš? Volim da pričam o seksu s prijateljima, naravno. Ali šta ja znam, sve je to promenljivo u životu. Uloge su promenljive. Da li je danas seks izopačena stvar kod ljudi? Pa ja još nisam te sreo, ali verovatno jeste, gledajući šta se dešava po tim platformama i po tim zemljama, za sada nama još uvijek daleki. Kod nas još nije to tako. Mm-hmm. Mislim da je to kod nas još uvijek normalno. I kad kažeš seks, postoji još velika, dosta ljudi koji kažu, a to je ono kad se prave deca. E, to mi se sviđa, dokle god budemo tako razmišljali i gledali dojke kao nešto što daje život malom detetu koje je majka rodila, a možda i nekom drugom detetu, mm-hmm, čija majka nema mleka. Mislim da do tada ćemo imati iole normalna načela. Da. Niko od nas niti je moralan, niti je anđeo, ne znam, svetica, svetac, ali treba nekako da se držimo onog našeg šta smo poneli, ne mogu ja kažem od kuće, onda ja treba sa sekirom da hodam po gradu, nego kroz istoriju, mm-hmm, našeg naroda. Jasno, to si baš lepo rekao. Sviđa. Jesi, to mi se baš sviđa. Jesi to naučio ili stvarno tako? Ne, tako sam sad pomislio. Aha, da, baš mi se to dopada. Uf, dobro, Milane, rekao si jedne prilike da sebe ne vidiš kao roditelja. Pa, ja sam sebe video, međutim, ja nisam imao kada. Uh-huh. Kroz posao, ja sam radio nekad po dva posla, kao novinar sam trčao na 100 strana, pre toga sam u konobarisanju, stalno sam zvujao, radim pre podne, idu kafiću, poveče klubove, svašta sam radio. Jednostavno, ne mogu sad ni da kažem da je to opravdanje. To je kao kad bi našao opravdanje za nasilje. Evo, ja isto to. Opravdanja nema. Jednostavno nisam našao srodnu dušu za to, niti osobu s kojom bih ja možda ostvario to da postanem roditelj i da neko mi se toliko približi da ja, eto, dam toj osobi sebe u tom smislu da imamo nešto zajedničko, a to je najveći plod ljubavi dete. Nije mi se desilo, sad mi je žao, jer sad nije baš toliko kasno, ali ne planiram stvarno da idem sa 80 godina na roditeljski sastanak i da se svađam tamo s učiteljicama, ali prošlo je vreme za to i uživat ću u tuđim potomstvima i u tuđem roditeljstvu uvijek. A Milane, da li je to možda negdje hendikep i zbog tvoje porodice i dok si bio mlad? Pa znaš ono kad kažu deti dok je malo u kući, kako nauči, kako vidi, u stvari tako je poslije i... Moguće da kada bi me ispitao neki doktor, da i to ima veze. Da je to uticalo. Da. Mnogo toga, mnogo je trauma. Mene su pitali kao, imaš li, vučeš li kao trauma iz detinjstva? Ja uporno kažem ne. Pa vučem čim pričam. Čim, kad gledam neki film koji ima veze sa nasilom nad ženama, mm-hmm, ja, meni samo zadrhti u grudima i počne da plače. Ne mogu da izdržim. Da, ne mogu da se nosim sa tim. Kad vidim da ženu tuku u filmu, ja to ne mogu da podnesem. Znači da vučem traume. To si preživio, to si gledao da, svojim očima. Da, svako ne gledao svojim očima, bre. To si gledao svojim očima. Odvraćao sam oca sa majke. Molio da je ne bije. Tuku iz čista mira, bre, dođe s posla, prebije. Kako mi radiš? Kod da moj doktor prepisao. Katastrofa. Ona samo čuti, trpi, jer ima to dete paralizovano. Dede ide s njim. 4 razreda škole ima. Gde da ide? Ja sam govorio kad sam bio već malo 6-7 godina, ajmo mama, ajmo u Bosnu kao kod njenih. Kaže ona, gde ćemo sine, kaže sa Zokijem. Zoki, on je 5 godina stariji od mene, on je samo puzao, on je u 12. stao na noge. I to stao da se pridržava. I sad je u kulicima dan danas. Da, treba sve to izdržati. Pa sve sam ja to stoički podneo
I ovaj, ja sam 18. godine ostao bez oca i mama i ja smo ostali sami i nekako je to meni dalo snagu da sam ja taj koji će sad preuzeti to domaćinstvo. Ja ću biti glava i onda sam ja krenuo da korobarišem, da donosim bakšiš, platu, da menjam tu kuću, da slanjam te neke stvari koje me podsjećaju i vremenom se to tako izmenilo i iskristalisalo se u našu zajednicu, majke i mene. Tako da nije ni bilo tu prostora. Moj brat, taj koji je bolestan, on je 30 godina u domu u Staroj Moravici. Pozdravljam ovom prilikom sve tamo zaposlene, jer mi stalno snimaju brata i šalju. Tako da je sve spalo na mene, ali ja sam to odlično odradio. Mnogo obaveza bilo. Računi, struja, drva, ugalj, kuća, hrana. Ma, to nije bilo kraja, ali ja sam to sve stizao. Ti si sve to izdržao? Sve sam stizao. A šta je Milane, ono najgore što pamtiš što je tvoj otac uradio u vašoj kući? Pa to što, kada se zapalio. To mi je bilo, to je nekako najgore bilo kada je, on je zaključao sve i spustio roletne, imamo ogroman prozor u dnevnom boravku, trodupli. I on je spustio roletne i to ti već nemaš svetlosti. I i zapalio je vatru ispod stola za ručavanje. I tu smo bili mama i ja, a brat Zoran je bio u sobi. Preko puta jer se uplašio, on je plašio se jako, mog oca. I mi smo tu gledali kako da pobegnemo. I ja sam nekako uspeo da pobegnem i izvučem majku, ali on je ugasio to, ali bio je sigurno u stanju, u tom stepenu, kako da kažem, neuračunljivosti koju sam ja vidio u njegovim očima i alkohola koliko je popio taj dan, da je 100% bio spreman da nas zapali. To mi je nekako bilo najteže što se tiče njega i kasnije mi je nekako vraćalo mi se to, taj trenutak kada je kod pušice, ono za sušenje mesa, znaš, u dvorištu, mi to imamo tamo u kućama, u dvorištu, kada je tukao i šamarom, pesnicom je oborio na zemlju, a ona bila žena 90 kilo, visoka. Zamisli koji to udara sam mora da bude. Da, da. I kada sam ja skočio prvi put u životu na njega i krenuo da ga udaram, nemoj da mi tučeš mamu. I on me onako sam odbacio. E, to su neke situacije koje pamtim što se tiče njega. Ja neretko slušam kako me neki prozivaju kako ja patetišem. Ja ne patetišem. Ja da sam patetisao i tražio sažaljenje, ja bi sedao u Sremskoj Mitrovici i radio kao kondukter u istoj toj tatinoj firmi u kojoj radio, jer obećan mi posao bio. I živio bi, oženio bi se verovatno sa nekom koji ima brkove i imao decu, ali ne. Ja sam želeo da idem dalje, ja sam živi primer i podrška svima onima koji su prošli da možeš da se izdigneš iznad situacije, a ne da govoriš, a kako ja da idem, pa pogledaj kakvi su mi roditelji, pa to je moj otac kriv. Ne. A si našao oproštaj negde za oca? Da. Jes. Našao sam oproštaj. Posebno u trenucima kada ja sam bio večer pre nego što će on umreti u bolnici kod njega. I ja kad sam ušao, rekli su mi da mi tata u prvoj sobi desno. Znali su me tad to u gradu. Znam ja te sestre, opštinice, sve tamo, mali grad. I ja ulazim, on je prekriven bio i držao ruke pored tela i oči su mu bile zatvorene. Ja sam ovako njega uhvatio za ruku, rekao tata, i ništa. I samo vidiš suza. Njemu idu suze. Bilo je njemu žao. I u jednom trenutku kada je on bio već jako bolestan, on se šlogirao dva puta i operisao je srce. On je rekao moje mami, mnogo sam se ogrešio tebe. Rekao je to? Da, da. Moja mama njega bre nije prežala dan danas. To su tu posebne slučajevi. Postoji vjerojatno taj sindrom. Ona je njega voljela i pored svega što je preživjela. I nekoliko puta je rekla, ej, da on meni samo živi, pa neka sedi ovdje kao biljka. Vjerovatno je on njoj prijao onda kad se razboleo. On je njoj drugi muž? Drugi muž, prvi je ubijen. Kada je ona tek se udala,
I odmah su gubili. Rodila dete 4 nedelje, imao moj brat i ubili su joj muža. Umro a kad njoj, ne pije Milo? Umro njoj u krilu. U krilu? Da, to je za film njen život. Brat ga rođen je ubo nožem. U srce. I ona spusti bebu na pod i krene ka njemu i on ide ka njoj. I ona je sela na te stepenište i on je seo u nju i ovako gleda i umro. Kao u filmovima. Da, kaže da je, da je ostala s njim da bi jako lepo živjela. Da je znala, da je bio divan čovjek. Ali ti sad znaj. Da. A kada bi danas video oca, šta bi mu rekao? Pa vjerojatno ćemo se sresti u paklu. Deda ga vidim sad. Mislim, da je ponovo živ. Da je da. Bilo. Pa imao bih mnogo pitanja za njega. Prvo bih ga pitao, kako ti nije žao? Kako ti nije žao i kako si mogao sve te stvari da radiš? Kao da smo mi, mislim, ne znam ni šta bih ga možda pitao. Da. Ja sam njemu redovno išao, ja sam njemu spomenik podigao, zajedno sa njegovom braćom rođenom. Obilazio grob redovno, spomenik. Idem i dan danas, ja se tu uredno. I kad pomislim na njega, nemam ja sad neku mržnju u sebi. Ali, jel imaš neku emociju? Pa taj neki žal što eto on nije uspeo kao otac. Što nije ovaj, on je bio jedan od najvrednijih ljudi u kraju. A si ga voleo? Pa sigurno da jesam. Sigurno da jesam, čim je moje razočaranje toliko bilo. Mm-hmm, jasno. Ovaj, razočarao me kao čovek, ali sve mogu da razumem, ali nikad neću moći da shvatim da nanosiš bol fizički. Nekom drugom. Psihički. Nekom ko je tvoj. I neko ko ti je rodio decu. Da. Ni ja to. I nama. Ni ja to. I nama. I svoje deci. Da. Nekom najmilijem. Da. Ali eto, nećemo više o njemu. Nećemo. Milane, da, dobro. Milane, od čega danas zarađuješ? Odakle ti danas pare, pitaju se? Pa, sada živim da preživim. Jel imaš i ti fanove? Nemam. Pa nemam. Nisam sad nešto ja sad u nekoj sjajnoj situaciji. Ja skućio sam se. Jesi. I to si se ozbiljno skućio? Da. Nemaš kuću, imaš vilu. Da, lepo mi je. Da se razumemo. Da. Pa. Uživam, sredio sam onako kako ja volim. Ali ovaj, živim od posla koji sam do sada radio, od ušteđevine. Nisam bio ja rasipnik nikada. Nemam sada za neku budućnost sigurno, ali čim krene novi posao, sad će to da se stabilizuje i imam za sebe da odmaram još jedno izvesno vreme. Koliko je dovoljno novca tebi mesečno, kao Milanu Lošiću, s obzirom da je na tebi uvek sve skupo, da mnogo trošiš na garderobu nenormalne količine novca? Da. Voliš parfeme, garderobu, voliš dobru obuću. Da. Koliko je mesečno dovoljno tebi da ti živiš gala? Sve što je najskuplje dobijao sam od prijatelja. A ovaj, kada ti mene pitao koliko je meni potrebno, dobro. Mnogo mi je potrebno, ali ne mogu tako da ti odgovorim. Ja mislim da sa par stotina evra... Koliko je to, Milane? Pa par stotina evra mogu da živim mesečno. Mm-hmm. Mogu da živim, ali da ne plaćam režim ništa. Režim se ostalo, da. Mislim, za cigare... Ja pušim 3 pakle dnevno. Opa. Da, ja sam takva reklama za duvansku industriju. Da, znači, ako budu gledali, da te uzmem. Jesi bahat? Jesi bezobrazan? U seksu, da. Nisam razumio pitanje. Opet ćemo o seksu pričamo, nikako. A ovako, nisam, pa znači, je li ja vama delujem? Evo, pitat ću ljudi, je li delujem? Ne, ja pitam. Pa evo, kažu ljudi da nisam. Šta kažu? Ne. Nije. Ne. A? Nije. Ne. Da. Ja mislim da sam jako... fino vaspitan i kulturan dečko i yes. Da nikad yes. U mojim očima niko ne može da vidi ništa loše. Mm-hmm. E sad, naravno da na napad ću odgovoriti onako kako ja umem, ne znam da se bijem, ali zato jezikom sečem ko sabljom. progovorio Njegoš iz Miloševića. Da. Milane, jel kriješ ti tvoju seksualnu orijentaciju možda? Ne, nikad je nisam krio. Čim budem imao seks, javit ću vam ko je u pitanju, šta je, kog je pola. Šalim se, ne. Od kako sam stupio na javnu scenu, razmišljao sam
kao ovaj priznao da je homoseksualac, ovaj priznao da nije, ova priznao da je lezbijka. Kome se šta tu priznaje? Priznaju se dela, ne dela. A tako, ono što niti sam što ukrao, niti sam koga ubio, da bi ja kome polagao račune. To šta je moj izbor i da li ja ležem u krevet i delim svojim timu ili ljubav, život sa muškarcima ili sa ženom, to je isključivo moja stvar i tako će zauvek ostati. Nagađanja mogu da postoje, priče, to mene ne zanima. A ja se mislim da ti to radiš namerno. Da ti apsolutno tako dobro gađaš. Šta? Molim? Šta? Pa svim svojim rečima, svojim delima nekim, svojim fotografijama, razumeš? Ti samo to baciš tako, ja mislim, i okreneš se i odeš. I pa jeste, pa pričajte, dobro. Pričajte, pišite. Da, pa mene to nikad nije zanimalo, stvarno. Meni, na primjer, uvreda celu rekli, meni baciš nije uvreda. I gledao sam kada vređaju jednu jako bitnu osobu u zemlji kod nas, vređaju kad pokušavaju da uvrede. Nijeko čovjek, niti to. Znači, mi smo došli do toga da samim tim ljudi smatraju da je to uvreda. Čim pokušavaš nekoga da uvrediš sa tim. Meni to ne može biti uvreda. Homoseksualci, lezbejke, LGBT, to su ljudi koji žive svoje živote, spavaju s kim oni hoće. Ti ako si meni prijatelj ili Pera, Žika, Sanja i ova, to će za ovaj biti tako, ako imamo dobru komunikaciju, dobar odnos. S kim ti spavaš, to mene ne zanima. Jasno. I to će do kraja života. I moja majka je takva ista. Nikada i nije zanimalo ko se s kim jebe u komšiluku. Milane, jesi imao nekada dodir sa zakonom? Pa ceo život sa zakonom. Mm-hmm. A misliš sa organima reda? Ma ja su te privodili, ja sam čuo da su tebe da privodili. Ja obožavam lisice. Stvarno? Ali ne one roze da se raskače, nego prave one pandurske. Ozimo. Milane. Pa si čao. Slušaj. Jaj, lud si. Misliš da nisam imao problema sa zakonom? Stano, jeste preodla policija nekad, čoveče? Jeste hapsili? Pa, nisu me hapsili. Što ali lažiš, sam imao, Milane? Ne, nisam bio uhapšen. Imao sam problem sa zakonom. Prije nego što sam napunio 18 godina. Bio sam maloletan. Dobro. Imao sam 16 godina i prijateljica moja jedna došla iz Nemačke. Sad ću ti ispričati. I mi smo tu malo popili. Možda sam ja imao, to je znači prije nove godine, skoro 17 godina. Aha. Malo mi je falo do 17, 3 mjeseca tako. Računam koji je period bio. Uh-huh. Znam da sam već bio stasao i pušio već i znaš što, kad izađeš popiš pivo dva. Da, da. I i ona kao, ajde kao, ti znaš da voziš. Ja sam probao radnje od komšije Mite, on me učio pokojni. Jugo? Buba ona, Volkswagen, Volkswagen, ona stara. Dobro. Da. I probao sam to. I ona mi kao, ajde probaj jedan krug sa mojom komšinicom Draganom. Aha. I ja odem s tom Draganom. I ja sam čovječe normalno, ja ću, kako je to, BMW, neki stari, ali iz Nemačke table. I mislim, ja sam vozio lepo, sve najnormalnije, kao ja znam to na ravnom. Međutim, naleti prva krivina prema Borkovcu, gore prema šumi. Neću ti reći, to sam krenuo u šumu. To sad je nebitno, do čina nije došlo. I ja sam skrenuo normalno, međutim, nisam znao da je to ona krivina koja se odmah vraća. Aha, aha. Ja sam samo dodao gas, nenamerno opet kažem, i direktno u stenu se zapucao. Isprevrtali smo se tu, ona imala povrede, ja sam primljen u besnesnom stanju u bolnicu, ja sam se probudio, mislio sam da sam u raju. Znaš zašto? Ja se budim i vidim iz leve i s desne strane dva muškarca kao u španskim serijama, prelepi, crni, oko, identične, dva ista. Ja rekao, Milane, umro si. Rekao, raj, šta sa dete, 17 godina, idu pakao. A rekao, nije ni Bog ni video sve. I ja se ovako trgnem, kaže on polako, ja čujem glas. Aha. Imaš, kaže, kateter uključen, nemoj da se... Pa šta se, da i onem pojma uopšte ništa. To su blizanci tehničari, inače u Sremskoj Mitrovici, u toj bolnici, medicinski tehničari, to svi znaju tu priču.
ovaj moj kad ja sam bio studio raj, kako šta može drugo da bude 20 lika stoje levo i desno i drže bezor. Stavili ti kateter u raju. Da. Da budu normalno. Povezali me. I ovaj, i tu sam imao potres mozga, odgovarao sam, kažem sam godinu dana uslovne, uslovnog zatvora, godinu dana uslovno, i zabranu polaganja godinu dana, jer nisam položeno. Nisam mogao da polažem kad i svi sa 18, nego sa 19 sam polagao. Zabranu nošenja oružja, što je za mene bilo strašno, jer ja od 6. godine uvijek po 2 pištolja sam nosio sa sobom. Šalim se, naravno. Ovaj, i to kao zabrana oružja, to je bilo u kasnije. Da, da. Baš ću ja sad nositi oružje od oružja. Evo ga. Da, jasno. I eto, to je to što sam odgovarao i jedva sam čekao da ta kazna istekne. Jedva sam polagao. S 19 godina sam odmah položio i... I nastavio. Nastavio dan danas sam vozač i zovu me Milan Schumacher. Schumacher? Da. Mm-hmm. Drugi me zove Schumacher. Da, Schumacheru, za kraj, koga ne podnosiš na javnoj sceni? Pa ne. Koga ne voliš da vidiš na malim ekranima? Pa nema takvih. Sa kim ne razgovaraš? Nema takvih. I sa sigurno? Gledaj, svako ko je iole bitan na javnoj sceni, iole, znači ne kažem prebitan, a dobro. Iole, pa tek onda idemo na god. Aha. Ja sam u super odnosima sa njim. A ovi nebitni, ja njih ne poznajem, niti primećujem, niti jednostavno moraju mnogo da urade na sebi i u svom životu da bi došli do toga da uopšte imamo komunikaciju, pa tek onda da se zavadimo. A ne postoji neko s kim ne pričam da ja najavno događaju kome ja ne klinem glavom i to je to. Milane Miloševiću, pretres je završen. Eto vidiš. Jeste. Jako brzo je proletelo. Brzo je prošlo. Ili ima nešto što me nisi pitao, a volio bi da me pitaš? Ja? Da. Vidiš, to me nikad uživ, kako si me zbunio. To me nikad ni jedan gost nije pitao. Da, otkud sam rekao, možda nisi prekrižio tamo neko pitanje. Prekrižio sam, čak znam i da ti se prva devojka zvala Nataša, sve znam, apsolutno. Ali ovo pitanje, dragi gledalci, nikad mi niko nije, svaka ti čast. Da. Ali svaka ti čast. Pa ne, ma tu šta, ja sam doktor. I pitaću te prirodno za kraj. Prirodno doktor. Slušaj, doktore, za kraj ću te pitati još jedno pitanje i ovdje moram da završavam. Može, kaže. Koliko si ponosan na svoju majku? Mnogo. Mnogo sam ponosan, jer moja majka je heroina jednog vremena. Ne mogu da pričam. Nisam je baš trebalo sad opitati. Ajde, prekinut ćem, neću, ne, dosta, nisam je trebalo opitati. To je to, smo završili. Ponosan sam, da. To je to. Hvala ti na velikoj iskrenosti. Hvala tebi. Hvala ti što si me ispoštovao i što si bio moj gost. Želim ti puno sreće i privatno i poslovno. Hvala, ja sam to zaslužio i to će tako da bude. Jesi. Ja tebi isto želim da... Hvala ti. Da budeš i nemoj ovakva pitanja postaviš za kraj da... Dobro, u stvari možda bolje za kraj, da se gosti bolje razmožu. Bolje za kraj, da se gosti razmožu. Samo bi ovako zadrhtao, nisam mogu da izdržim. Da. Ne mogu na tu temu, eto vidiš, ne mogu nikada da ostane mimo. A ti si samo dokazao večeras i tvojim suzama da ti apsolutno nisi od kamena. Ma gdje sam od kamena, bre, čoveče. Eto. Hvala ti. Želim ti puno uspeha. Hvala, hvala. I pozdravi majku puno. Hoću. I eto, želim što pre da se vratiš poslu za koji živiš i za koji si zaista bogom. I od kojeg živim. I od kojeg živiš, da. Tako da vidimo se nekom drugom prilikom, a privatno pijemo kafu. Hvala ti, hvala. Poštovani gledoci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Vidjeli ste i drugu neku stranu priče Milana Miloševića. Pitao sam sve ono što vas zanima, a negde i mene. Odgovorio je i bio iskren. Ne menjajte kanal, ostanite na najboljoj Hype televiziji. Doviđenja.